Vujića Vujketa sve počinje i završava sa mirisom i ukusom. Sa prvim zalogajem koji te vrati kući, čak i kada si daleko. Posle 20 godina u kuhinji izlazi napolje. Počinje da luta, da traži, da ponovo oseti. Putovaće, probaće, kuvaće. Na mestu gdje 30 miliona godina postojalo more, danas u srcu Panonske nizije, na samom severu Banata, leži Kikinda. Na prvi pogled miran grad, sa pravim ulicama koje seku jedna drugu kao da ih je neko povukao lenjirom. A srednji vek beleži Kikindu kao Nađ Kekin, koji je bio pod upravom ugarskih kraljeva. U 16. veku dolaze Osmanlije, pale, ruše i na kraju osvajaju grad. Kasnije Marija Terezija podigla veliko Kikinski distrikt i grad je postao njegovo središte. Tek krajem 19. veka Kikinda postaje slobodan grad. Danas je poznajemo po danima ludaje, po jednoj od najlepših ulica u Evropi, ali i kao prestonicu sova. I na kraju najvažnije, kao grad dobrih ljudi. Prva stanica u Kikindi, selo Mokrin. Ovde, dok smo tražili mesto za kuvanje, završavamo u sred ničega, u strnjici koja kao da se proteže sve do Karpata. I baš tu, kao da iskoči iz neke stare banatske priče, pojavljuje se Lala. Zdravo, Prika. Zdravo. Otkud ti ovde? Otkud ti ovde? Ja s neba, ti? Ja tražim gde da kuvam. Idemo na salaš, naćemo tu prvi salaš. Pa ajmo. Najlakše to naći salaš, pa ćemo nešto jesti. A gde si ti krenuo? Pa krenuo sam na seljački parti u Mokrinu, znaš. Spadovrano sam se spustio, pa sad idem za Mokrin. A ti jesi iz Mokrina? Ja sam. Čuo za Mokrin? Pa čuo sam da ima puno poznatih ljudi iz Mokrina, ali... Ima. Mika, Nisam Atić, nikad bio. Raša, Popov. Imamo guskove, imamo tu gusanijadu. Tucamo se s jajima, imamo tucanijadu. Za tutanijadu sam čuo. A čuo za seljački parti? Za to nisam. Tamo treba dođeš, da vidiš tamo kad se kuva i šta se tamo sve kuva. Pa šta ćeš ti meni da spremiš? Ja tebi sad. Spremit ću ti šufnudle, ali kod vas su to valjuške, beš. Ili čikovi. Čikovi. Umetneš luka. Jao, Pa spremit ću ti nasuvo, a kod nas ti to flekice. S čim nasuvo, s čim? Šta ćeš metiti? U nasu? Pa pravit ću dve vrste, pazi. Pravit ću sa vašim sirom, mokrinskim, a pravit ću nasuvo kako kod vas ide, sa dinstanim lukom. Ti znaš šta je taj mokrinski sir kad meteš u nasuvo? Pa to tako kad zabodeš, vidiš kod digneš, ono tako stegli. To, ajde. Meći odmah. Evo, našli ti jedan salaš. Ovo ti je Batin salaš. Bata je jedan naš domaćin iz Mokrina, vidiš. Zdravo dobro čovjek. I on ima tu svega kod njega, tu možete spremamo, može sednemo, može lepo ula da popijemo što god nešto ladno. Vidiš sad. Jer ti ima Bata špic namet ko kod nas u Vršcu. Cancu. Mogu da ga oslovim tako? Tako ga Vesi pantu, cancule. Cancu. I šta idemo onda? Ajde. A na Batinom salašu prava seoska idila. Životinje su svuda oko nas, tišina ravnice i ambijent u kome kao da je vreme zastalo. I ovde je jednostavan izbor. Kuvamo ono što lale zaista vole. Meso, nekoliko vrsta čikova i nešto sa makom. Imamo svinjske file, sad ćemo samo da ih pripremimo za dalju upotrebu, skinemo malo opren, žilice i da ih formatiramo. Sad ćemo da ih otvorimo, blago da ih izlupamo sa tučkom čekićem za meso, začinimo i napunimo sa mokrinskim sirom.
Sad ćemo da nasečemo mokrinskog sira, klasika na kolutovi. Sad ćemo da poređamo mokrinski sir na jednu stranu filea, preklopit ćemo i zatvoriti to sve da ne curi dok se peče. Sad ćemo da urolujemo filee u pančetu. Kao i uvek za dobro jelo, kvalitetne namirnice su najvažnije. Zato idemo kod lokalnog uzgajivača svinja, Dalibora. Na njegovoj farmi sve miriše na ono što čini dobru trpezu, na zemlju, na trud i iskustvo, a on nam otkriva tajne vrhunske prasetine. Tu je njegov naslednik, Nemanja, i ovo je pravi primer kako se tradicija prenosi. O, zdravo domaćini! Dobar dan, dobro nam došao. Bolje vas našli, ćao! Ajde, izvoli da vam pokažem naše novo manje. Lipicaneri, filmovi, pa onda svinjarstvo. Kako se desio prelaz? Šta je bilo? Pa što bi rekli, nije s konja na magarca, nego s konja na svinju. Tako da, pa nekad sam koliko toliko bio uspešan u odgajivanju lipicanera, takmičio sam se i bilo je tu, mogu reći, dosta dobrih uspeha i na Novosadskom sajmu, vožnji zaprega i maraton i svašta. To je neka ljubav koja se ne može porediti sa ovim. Zabeleženo u filmu, Zabeleženo je sve, jesam stiže Dunjo Maja, konji vrani, tako da svi znaju po tome i meni je drago da sam učestvovao u tako jednom projektu gde su bili veliki glumci i iskustvo je nenormalno lepo. Šta kažu krmači i prasići onda? Pa ništa, evo, zabeležili ste ovdje, imam tu moju malu skromnu farmu od 23 krmače, imam 4 nerasta, to su krmače F1, jokširke, imam 2 pijatrenke u čistoj rasi i imam par melenskinje, što bi rekli ukrštenu durog pijatren i jokšir. Zadovoljan sam sa kvalitetom mesa koju daju i sa broj prasadi koje oprase. I to je neka moja zaokružena priča. Znači, nećeš da širiš proizvodnju, ne idemo u industriju, baziraš na kvalitet i... Nikako industrija, samo... Hrana je samo tvoja, znači uzimaš zemlju u arendu, proizvodiš svoju hranu, znači za krmače. Tako je, znači, faktički, pričali smo neformalno ovako, ja nemam brazdu svoje zemlje. Znači, sve što imam zemlju držim u zakup, kao nešto da me Bog pogledao, pa ove godine nisam nijednu brazdu kukuruza posejao. Znači, sve sam imao ječam, tritikal, napostrano sam posejao stočni sirak i, hvala Bogu, uspešno je raste. Znači, biće hrane imam obezbeđeno, znači obezbeđenu svoju hranu za svinje. Za ovu godinu neće biti problema, što se mene tiče, da othranim prasići svijet. Dođi sad ti tebe nešto da pitam, tata je već sve rekao. Kaži mi, čuo sam da prasiš sam već krmač. Da. A sa koliko godina si prvi put prasio? Prvi put sam počela sa 4 godine da prasim. Sa 4 godine? Da. Svaka čast. A koji ti je, mislim, nije lak posao, ali neki omiljeni deo, koji ti je najlakši ili omiljen deo posla ovdje na farmi? Omiljen deo posla mi je da prasim krmače, da čistim, Da čistiš? Da. Svaka ti čast, ja ti nakon do zemlje. I čuo sam da imaš ljubimicu ovdje jednu tvoju, a? Da. Kako se zove? Pufna. Pufnica? Da. Znači pufnica ne sme u kobasice, u pede, nigde, a? Nema šanse. Hvala ti na gostoprimstvu, doručku, rakijici. Idemo dalje sad na kuvanje. A tebi želim mnogo uspeha sa farmom, znači u budućnosti, u stvari za budućnost se ne plašimo. Tu je Neca. Vraćamo se u Mokrin, ali prvo svraćamo kod bake Vukice. Ona je prva umesila i oblikovala mokrinski sir, u formi koju svi danas prepoznaju. Evo nas u udruženju žena u Mokrinu.
Sa nama je baka Vukica, koja je odgovorna za mokrinski sir, za u stvari onakav mokrinski sir kakvim ga sada znate. A nekad nije bio ovakav, je li tako? Nije bio. Sad nam samo ispričajte kako je to sve krenulo. Kad smo zapatili krave, onda smo počeli da pravimo kravlji sir, a kravlji sir se drugšije pravio nego ovčiji. Njega moramo da podlijemo, pa onda manemo, kad se podlije, onda ga izmrvimo, pa tako izmrvljen stoji da bi se on spustio dole, a surutka došla gore. I kad dođe, onda uzmemo cetku i jedan lončić, pa cedimo tu surutku napolje, a sir ostane sav u tu vanglu gde se on podlio. I tu on onda stoji da bi uskisu, da bi dobio svoju kiselinu, da može da se kuva, da može da se tegli kao kolače uslatko kad se tegli sa ludajom. I onda jednom dođe meni jedna mušterija iz Beograda i on je odneo to koliko sam ja imala, neki 7-8 kila, i on je to odneo, ali on nosio po restoranima i po pizzerijama i to se njima svidilo, taj sir. I onda on mene jednom pita, jel bi ja mogla da probam da pravim rolovani sir kao salamu da ga uvijem. Pa probat ćemo, pa sad ako valja, ako ne, vidjet ćemo. I ja probam tako i sečem ga na trake kad sam ga isteglila i posolim i metem 5 listova ti jedno na drugo i uroljam ga kao salamu. I ja njemu pošaljem taj sir, a on kad je video, on je bio oduševljen. Ja sam prva počela taj rolovani u Mokrinu da pravim sir. Mi ćemo da pravimo nasuvo sa ovim sirom, najvjerovatnije. Hteli smo da pravimo nešto nasuvo slatko ili neke valjuške, ali sad ćemo da promenimo plan pa ćemo praviti sa ovim sirom. A možda ćemo da uradimo valjuške sa makom ili nešto. Uglavnom, sad sam dobio ideju za ovo. Da, pa i to isto možete makarone da skuvate, pa pravite i sa sirom, i s makom, i s rogačom, kako hoćete. Pa mi ćemo najvjerovatnije da napravimo ove valjuške. Mi kažemo čikuj. Čikove. Pa ja sam naučio da su to valjuške ili šuf nudl. Kod nas je ošlo da je to šuf nudl. Mi čikove kažemo. Čikove, jasno. Rekao mi je neko da su to, pravit ćemo čikove onda. Da. Kad kuvaš nasuvo, onda se on malko istopi i tegli. Onda je sir nasuvo super. Krompir se malo prohladio, sad ćemo da ga oljuštimo i da ga ispasiramo za naše testo za čikove, valjuške ili šuf nudle, kako ko hoće. Sad ćemo da spremimo testo za valjuške, šuf nudle ili čikove. U Banatu ih prave na više načina, ali bitno je da imamo jedne slane i jedne slatke. To je najbitnije od svega, pa ko šta voli. Mi ćemo danas da napravimo jedne nasuvo, to je sa zapraškom, prženim lukom i krompirom. Slatke ćemo napraviti sa makom i pošto smo u Mokrinu, napravit ćemo jedne sa mokrinskim sirom. Stavit ću maslac dok je krompir još vruć da bi se lepo istopio i sjedinio. Sad ćemo da dodamo brašno. I 2 jajeta. Testo ćemo da mesimo dok ne prestane da bude lepljivo i ne postane skroz glatko. Sad ćemo da stavimo testo par minuta da odmori. Dobili smo od Bate Cancula na njegovom salašu pravu masu od mangolice. Nije da nismo poneli našu, ali menjali smo je za ovu.
Dodali smo luk u mast, malo ćemo da ga propržimo i posle ćemo da dodamo malo iznječenog krompira, aleve paprike i to je gotovo na suvo. Vreme je da zaronimo u prošlost, da saznamo šta je Kikinda jela i kako je život ovde tekao. Zato idemo u Narodni muzej u Kikindi. Tamo nas čeka Miloš, kustos i istoričar. Bravo. Bravo. Vujke. Miloš, drago mi je. I meni. Istoričar kustos. Kustos istoričar. Narodnog muzeja u Kikindi, gde smo sad, je li tako? Da, dobrodošli u Narodni muzej u Kikindi. Ova zgrada inače svrstava se u jednu od najstarijih jednospratnih građevina u našem gradu i građena je između 1836. i 1839. kada je završena njena gradnja. Imala je nekoliko funkcija, između ostalog bila je zgrada magistrata, sudnica, većnica i zatvor. Zatvor je bio dole, tako će li? Zatvor, tako je nam jedno. I sudnice pravo na robiju. Tako je. Dobro. Ono što me još više zanima, ako možda mi kažeš nešto više o istoriji samog grada, odnosno, kako sam pročitao, distrikta Kikinskog. Da, u to ime idemo da saznamo nešto više. Miloš nas vodi kroz istoriju Kikinde. Od Osmanlije u 16. veku, preko Bečkog rata i ustanka, Marije Terezije i velikog Kikinskog distrikta, do konačne slobode u 19. veku, kada počinje velika industrializacija i grad kreće ubrzano da raste. Ali najbolji deo nije u knjigama o carevima i ratovima, već u priči o hrani. Došli smo do naše suvače. Malo pričamo o brašnovom levenju žitarica. Suvača je u suštini jedan od najstarijih mlinova ravnice. Zašto kažem ravnice i zašto je ona suvača? Imamo i vetrenjača, ali nemamo vodenice. Dakle, u Vojvodini ne postoje brzi potoci reke i žito, pšenica i žitarice su se mlele upravo u ovakvim objektima. Ovo je Kikinska suvača, jedna i jedina u Republici Srbiji, kulturno dobro od izuzetnog značaja. A koji pogon je ona radila? Ja sam gledam, ne mogu da uklavim. Radila je na konjski pogon i to je, na primer, evo, na ovoj maketi dobro urađeno. Kako je funkcionisalo? Tako što konji su se uprezali u ovaj krug, vidiš koji ima zupčanike, on je pokretao ovde u takozvanoj mlinarevoj kući jedan mehanizam, vidiš kako je to dobro urađeno. Sipale su se u taj levak žitarice i dobio se gotov proizvod. Konjima vežu oči, ili tako? Da. Neće da idu u krug. Interesantna priča je za hleb. Da ono što mi zovemo belim hlebom, to tad nije postojalo. Oni su to zvali napolica, kao pola-pola. A to je uvek bio tada kao sada naš integralni. Recimo, da. Kombinovala se pšenica sa ječmom i raži, tako nešto. To su jeli i to je bilo glavno jelo na samom početku. Jel smatra se i sirotinskim, ali pošto smo rekli da je ovde jedan demografski mozaik, multikulturalna sredina, bilo je sve izmešano pa se i kuhinja pomešala. Pošto sad sam si rekao da je ovde multikulturalna sredina, odnosno i u celoj Vojvodini. Ako može da mi razjasniš, pošto imam večitu raspravu kao kuvar. Može. Šta su knedle sa šljivama, šta su gomboce, šta su valjuške, šta su šufnudli? Šta je pravi rimflajš? Ajde da krenemo redom. Da li gomboce, da li knedle sa šljivama. Zapravo i jedna i druga reč su pozajmice iz drugih jezika. Mađarizmi i germanizmi, Mađari i veliki deo ljudi ovde vole da kažu gomboca je gomboca, nikako knedla. A sad mi znamo... To je mađarski izraz. Tako je, nemački... Knedl. Tako je. Tako da svi... A misli se na istu stvar. Misli se na istu stvar. Rekao si šufnudla ili valjuška. Tako je, u principu isti je princip, testo, tehnika, samo su onako nekog oblika kao neki glisti. Bukvalno svaka kuća u Banatu ima poseban izraz za to jelo. Miloše, hvala ti puno. Saznali smo puno stvari o Kikindi, o istoriji Kikinde i distrikta. A što je još bitnije, ja sam saznao puno o istoriji hrane.
u Banatu. Sad ću I nešto naučio da- sam nešto novo, I ne meni samo da- saznao. I meni da Puno skuvaš ti nešto. hvala, pa se vidimo. Važi. O, kakva boja, zlatno. Stavit ćemo čikove da se kuvaju. Kuvaju se nekih 5 minuta, čim isplivaju gotovi su. Sad ćemo da napravimo čikove ili ti valjuške sa makom. Vratit ćemo ih malo na vatru sada samo da se ukrčkaju i da se dovrše. Ništa bez salate, jel tako? Napravit ćemo jedan kapreze sa mokrinskim twistom. I na salašu kod bate Cancula pravi domaći mokrinski busiljak. Sve je spremno, file je gotov, još da ga isečemo, serviramo i da probamo sve. Sve je gotovo. Sad će bata Cancul, stari salašar, da proba sve pa da mi kaže da li je dobro. I da li je ko što se pravi u mokrinu. Tako je. Aj, banatski. Sad kad ti tad baki, uvijek će ti praviti. Jesu ko što vi pravite ili bolji? Bolji su. Ali vidi ovo. Takav sir nema svugde. Takav sir samo možete kupiti u mokrinu i da napravite ovake, Znači ja kažem ovako nasu ili čikove. kakva mozzarella, kakvi bakrači, samo mokrinski sir. Samo mokrinski siri. Dođite u mokrini, kupite mokrinski sir i ne bojte se. Izvanredno si napravio svaka čast. Izvanredno. A da vidim paradajz. I da probamo domaći bosiljak mokrinski. Domaći? Taj samo ovde niče, je li tako? Da, kod bate Nasov. Pravi domaći. Kada vam kažem, svaka ti čast. Naplaćati recept u pola cene, neće full ko što bi drugima. Platit ću ti ja. Ili Naši ti smo, Bog, ali smo svi pa. Bog će ti platiti koji svima. Bitno mi je da sam prošao batin test. Ako je njemu dobro, bit će i svima ostalim. A ja sad idem da uživam u miru, klopi i pogledu. U središtu nepregledne ravnice, gde sve miriše na stare priče,
gde su poštene ruke domaćina iste kao brazde koje su onomad uzorali, osjetili smo kako vreme ipak i dalje može da teče sporije. Samo se moramo mrdnuti iz velikih gradova. I na kraju shvatamo da je Kikinda zaista grad dobrih, nasmejanih i slobodnih ljudi.